Obviously Smalley. Oh, thank you. Sam gdje mogu ja sad mislim da vas... Mišo! Možda, aj pomeraj se tamo. Pa to, moram da ti kažem. Ja od sada sedim ovdje. Moram. Moram. Cigara 200 dinara, 100 S. Tako je. Cigarete sa štiši i jogurt. Ne, posle nema cigara, ja prvi skačem ovdje. Nemoj, idiote. Od vamo, kome da sedim? Biće ovo kratka igra. Samo mi igramo, Mićo. Samo mi. Alo, sarače, sarače. Igram i ja, samo završim ovo uštipke. Po sluče ulicu. Jel igrate, bre? Ajde. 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 Sve da imam ovo ispred mene. Pa, misliš da je tebi rekao. Ali sad će... To je to. Nije, ima još. Hoćemo li? Ajde. To je to, dovoljno. Brzo! Jel igrate vi na kartituri? Odlično, odlično, odlično. Kako ne igraju glavni akteri? Odlično. Molim vas u cigare. Pitanje za Svete. Ajde. Udri. Nešto za nejec. Nešto povodno. Šta misliš? Šta si jučer rekla povodom načina osjećanja Anastasije za pomenom svog deda? Zašto za? Za? Na pomenom za svog deda. Da, pa tebe sam ispitivala u više navrata kad ti je preminuo deda i pitala sam te jel si ga upoznala, ti si mi rekao nisi i meni je samo bilo bizarno da žališ da nekim koga nikad nisi upoznala, to sam i tebi stala bila ispred i pitala te više puta da ga nikad nisi upoznala. Tebi je bizarno to što ja nisam upoznala dedu, jer je poginuo od 91. i zato što ga volim. Tebi je to bizarno. Pa bizarno mi je da onakvu reakciju imaš da nekim koga nisi nikad upoznala. To je kao da ja sad sedim i da plačem za Walt Disney. Nije isto, zato što krv nije voda. To ne može da se meri. To moraš da shvatiš. A ona je igrala u Disneyvicu, ta ćemo. Pa vidi. Ali ti nisi upoznala dedu nikad. Nema to veze. Možda je neko priča, lepe stvari. Nebitno, Vanja, šta si mišiš? Okej. To je malo krvi, to je malo... Dobro, ja bi mogu da razumem i nju, a i nju. Čovjek, ja nisam rekla da ne osporam tvoju tugu. Da, ali ne može ti biti biz... Mislim, može, vama je odnosno sve dosta toga. Može, svakome da bude svašta bizarno. Gruba je reći, sve to bizarno. Tako je. Ja nisam osporavala tvoju tugu, znači nisam ja rekla ona sedi i folira. Ali mi je bilo čudno da neko plače za nekim koga nije upoznao. Vidi, i moja čerka ima da nije upoznala, dedo neće ga nikad upoznati, ali sad ne bih mogo da ti kažem da li će... Volim ga više od... Malo, stvarno jeste glupo, vrat. Volim ga više od života. Dobra, ako ste puno pričali o dedi, ako ste... Nisam joj pričala, nego mi samo pitala da li ga poznaje. Ne, ako su tebi tvoji roditelji pričali puno o dedi i tako dalje... Mama, da. Sad ću ti, ja mislim, sedimo Zorica, ja i ona plače i plače i plače i plače. Danas mi je godišnica dede, da li mogu da idem do crkve? I mi kažemo, kad je preminuo deda? Jesi bila bliska? Ne. Šta se desilo, danas mi je godišnica dede, neću moći da idem, dobro, ja to svake godine radim. I kad je umro deda, ona kaže 91. A reakcija plakanja je bila kao da si odrasla sa dedom, kao da je njena baka bila u pitanju. Ne, mislim, ne da Bog, razumeš. Ali hoću da ti objasnim, razumeš, nama je samo bila čudna to da ceo dan tako plaću. Dobro, jedno je biti čudno, a drugo je kad je bizarno to. Čudno je bizarno, ista reč samo na drugom jeziku. Nije, mnogo je vulgarnije i mnogo odvratnije zvuči to. Nije vulgarno, ali je... O, bizarno je ista odvratna reč samo na drugom jeziku. Hvala ti, Sveto, svakako i drago mi ako vam... Ne, drago mi ako vam da liči kao... Meni je čudno nešto tako. Drago mi je da vam izgleda moja... To što sam preplakala ceo dan, celu noć zbog dede, kao da sam odrasla sa njim i drago mi je zbog toga jer ga nisam upoznala. Ja ti kažem, ja ne osporam tvoju tugu, nego meni je to čudna stvar i to je to. Nisam ja tebe nikako tu uvredila. Dobro, navići ćeš se ako Bog da. Eto i to je to. A gdje je poginat? Meni je Čale poginat. Znamo, gdje je? Pa Hrvatskoj. Gdje je? Vukovar. Dobro. Dobro. Evo i ovo smo razrešili. Da. Samaris, kako se osjećaš kad te
ajde ponavljaj, znači smo prijatelji i drugovi Adama na neki način ponižavaju ljudi. Okej, okay, ali mislim ono... Pa šta se okej? Okay? Ne gledam ništa radi nigde. Ore, ljudi, ostanite kad pričate, znači šta je povrata, nisam čula. Kako se ti osjećaš? A ja, super, iskreno. Ne, nije ni to pitanje. Pa slušaš da te prijatelji i drugovi Adama na neki način vređaju kako ne zavljaju. Pa ja sam juče rekla, ono, generalno katastrofa mi je to, ali ne pridajem značaj u tome i to je to. Sve sam rekla juče, ne znam šta bih još mogla dodam na to. Je to to? Bez sufliranja. Ne, ne, ne. Vi smislite sami. Okay. Ne, ne, veze s tomom. Sigurno sam. Vića. Znači sve okej, okay, ništa te to ne boli. Ne? Pa naravno da mi je to katastrofa, rekla sam da me boli, katastrofa, katastrofa mi je, to mi je baš užas. To sam i rekla, jer ja to nikad ne bih uradila, niti sam to radila, niti će iko moj stati tako blizak da tako priča i da priča te gadosti i gnusne stvari. To mi je stvarno, ono, čak mi glupo i da pričam koliko je odvratno. Tako da, nijemko, mislim, rekla sam sve, užas, užas, ali okej. Okay. Ne znam šta još drugo da kažem. Ja bih volila da više ne pričam na tu temu jer me ne zanima, tu je stavljena tačka i to je to. Da si posle toga promijenila mišljenje o Adamu? Da li sam posle toga promijenila? Da si posle toga promijenila mišljenje o Adamu? Pa u tom kontekstu da. Naravno ne bih ostala sa njim, to jest ostala bih sa njim da me to nije... Da mi to nije užas, ali obzirom da mi je užas, stvarno mislim da... Nijedno i ono, nijedan par koji tako funkcioniše ne treba da bude u vezi, to je baš onako... Idem da pušim cigaru. Užas. Tako da, eto, naravno da jesam u tom smislu, ali se trudim da... Ono, nema potrebe da ga komentariše, ne zanima me šta radi, može da radi šta god želi, nije sa mnom i to je to, tako da... Ne bih ja previše više na tu temu niša, to ono na šta moram da odgovorim, ja ću odgovarati, ali iskreno me ne zanima. To je to. Adame, znaš ti šta da kažeš, evo? Da je djevojka, poslije par dana, ostavi totalno prema mišljenja. Kao da ga nije vidjela u životu, tako su izgleda. Iskreno, nemam komentara, pet puta jednu te istu stvar rekla, mogla je kaže samo da, promenila sam, a ne pet puta jednu te istu. Dosta bre vas dve, alo, starlete. Tako da, nemam pojma. Ti ostaješ pri tom stavu da je nječeš, brati ti iskušenje. Sad te malo sa slađe, moliš. Koliko? Jedan branitelj, tu sam jedan kordinjen. Mićo, ukoliko se desi neka neistina ili koju ja znam da je istina, naravno da ću stati uz nju, ali ovako u nekim drugim stvarima, ona ima direktne konflikte sa tim mojim prijateljima ili šta već, ne zbog mene. Ali, ja sam i svim mojim prijateljima rekao da treba da upoznaju i da imaju direktan konflikt ili direktno prijateljstvo, ne zbog mene, nego upravo zbog nje, i da imaju i konflikt i prijateljstvo ili šta god. Tako da njoj ne sude po meni niti obrnuto. Znači, da svako i nebitno, sa njenim prijateljima isto slobodno mogu da mi i prijeđu i da me upoznaju šta god, pa neka svako stvori neko svoje mišljenje, tako isto želim da i moji prijatelji njoj prijeđu i da popričaju slobodno sa njom. Stvarno nemam nikakav problem, evo Cveta. Cveta isto danas, ja stvarno nemam nikakav problem i treba da se upoznaju. I treba i da upoznaju kakva jeste, tako da stvarno nemam. I ako imaju konflikt, da po 70. put, da ne bude zbog mene i to je to. I nemoj niko da zbog mene radi neke stvari, nego to isključivo svako radi zbog sebe. A to im je samo izgovor da rade zbog mene. Tako da... Sve to što oni žele, u stvari, samo mene provlače kroz to kao da je zbog mene. Ne, ništa ne rade zbog mene. Vidite kako to rade zbog sebe, da. A ja sam bio samo izgovor. Pa ja sam rekla da hoću da završim tu temu, da mi se ovde boravak ne svodi na moju vezu prethodnu i to je to, tako da ne želim više šta komentarišem. Druge kvalitete da nam pokaži. Dobro, ima pravo da... Tako da, to je to. Što ti misliš da nikova će da ona ne može Adam vrat oči? Ovo ne možda izgleda očima. Nemam neko konkretno objašnjenje, vidim po njoj ova dva dana, ne može očima da ga gleda. Ona bi najradije, mislim, da bi, samo da nije tu.
Mislim da bi se još više opustila, pošto druge kvalitete ne vidim da možda pokaže, osim da uđe u neku vezu. To ti misliš. To ti misliš. To je moje mišljenje. Nije Marininom, ja pričam, normalno da je moje mišljenje. Kako mi to priča? To je tvoje mišljenje. Čim ja govorim moje mišljenje. Ni u kakvom smislu, niti si fizički nešto atraktivo, niti si nešto bogat vokabular, imaš baš ti katastrofa. Pa zašto ti mene stalno provlačiš kroz usta, pa ću ja tebe. Evo ovako. I to je to. Ćao, zdravo, puši kurac. Pa eto, to si ti, to si ti, ja to neću nikad reći. Mislim da ne može očima... Pa samo ti pali vatru. Čekaj, devojko, da postavi mi čovjek pitanje. Pa to ti mene ne puštaš. Šta ti je, jebote? Šta ti je, bre? Šta vam to znači brbljate u prazno, jebote? Dobre, bi zvali, ajde. Hvala. Mislim da očima, ne da mislim, video sam, dovoljno imam iskustva da vidim, da očima ne... I sad pije vodu kompletno, ona priča koju smo od početka realitija vodili, da je ovde ušla na kontu imena Adama Đegane, da odlovila tu vezu za koju nije bila spremna, on je dečko dao sve od sebe bez obzira što smo mi drugačije mislili, za neke stvari treba vremena da bi skontali. Dao je maksimum od sebe, povukao se koliko sam ja čuo koji ga znaju od ranije ljudi ovde, da je potpuno drugačiji Adam bio, da je nekad bio, ne znam, druželjubiviji i tako dalje. Znači, maksimum vremena posvetio Tamari, koja ga je klasično iskoristila da uđe u priču ovde, njoj sad vidim da trči, da ide na intervju, jedva čeka. Doduše, bit će drugih priča pa ćeš pasti u zaborav, ali mislim da ćeš ti vrlo brzo da nađeš novu žrtvu. Moje mišljenje, da ti uvek napomnem da je moje, kad ja pričam moje, ne može da bude ničije drugo. Mislim da ćeš još malo tu da dovoljno si toliko pametna, da još malo vrtiš tu neku priču, da se to još oko Adama kao ono, ovako, neću više ništa s njim, za mene. Vidi, ne postoji teoretska šansa da dvoje ljudi koji su bili u vezi koja traje od tri pa nadalje meseca u bliskoj vezi, da emocije nestanu preko noći. Kod tebe se očigledno vidi da emocija ne da nije postojala, da, nego da si komplet... Možda je bila neka strast u početku, to napolje što ste imali, ovde nastavili, to je to. Da. Anita, šta si pričala kod Darka u intervju u vezi videa? Rekla sam da ne mogu više podnesem njegov napad za stolom. Svakodnevni. O Miljanov. Drugačije potumačno što ste. Kad god ja ustanem, on se... Koji napad vremena? Da. Da. Šta to priča Miljana? Pa ja čim ustanem, on krene da sam psiho, da trčim za Markom, ovako, onako, izvređa me ovde najgore moguće, a van stola mi kao, pa tako mora, pa ovako, pa onako. Ja sam rekao da budiš od njega, da. Mislim da to nije u redu sa njegove strane, mogu ćerka da mu budem i malo pre da mi kaže droljo, ne zna na što mu to liči, da je to toliko ružno. Da je to toliko ružno. Ja te pitam, jesi pogodila nož u grudi? Jesam, da. Što? A što? Zato što sam pričao emisiji. Nisam htjela ti pogoditi u glavu. Ne, zato što sam pričao emisiji. Izvinjala sam ti se posle toga. Šta si mi se izvinjala? Izvinjala sam ti se posle toga. Kako su ove, fore, da pogodim nožem u glavu? Ne. Sinoć, ja sedim ovde. Uzmi nož i pogodim u glavu. Ja pitam što si mi pogodila. Ne čujem, kaže Marika. Nisam re, nemoj da lažeš, nemoj da me praviš psihopatom ovdje jer nisam. E bra, pogodila me nožom u glavu, zašto ja pričam o misli? Sad će tebi da nađe Marko, bolje... Bez da nije. Evo, Vičo, pogodila me nožem, ja sam sedeo ovdje, a tako sam je bilo. Jesam, pogodila sam. I ona, pogodi me nožem pored oka, što? Kaže, ja ne čujem. Koliko sam ti učutkivala od početka emisije? Dobro, treba me pogodiš nožem. Pa nisam, pa htjela ti pogodim u glavu. Nego, gdje si htjela? Htjela sam da ti samo... Ti kada je igrala, ništa? Da. Pa ne, ti se sad smiješ. Ja ne znam, ja sam rekao, kakve su ovo moralni drolje što se ovako ponašaju. Ovo je strašno. Rekao si mi malo pre drolja. To. Pa šta sam treba da... To možeš tako u kući, ovdje sa mnom ne možeš. Ebra, nožem u glavu da mi rekao pogodim, iću. Ne znam za to. Dobar je. Evo, ja sad tebe pitam. Okej. Evo, ti si rekao malo pre A, a sad ovo nije A. Tu se ne miješa. Za šta? Pa šta znam, za šta? Vidi, ne boli kurac. Ja se smijem na sve, šta? Pa ne smiješ ti na sve, znaš ti još da ti smiješ? To me napadaš. Pa ne, nego... Pa nema razloga. Pa nema, stanom nemaš. Onda kaži, pa evo, sad sutra kad ti možeš pričati, pogledam te račem u glavu. Da te biti budale. A pogodim. Ček, znači onaj kod devojke može da gađe ovdje ljudi u glavu. Naravno da ne možem, ja nisam rekla. Vidi, ja mogu da se učutim. Ali ne možeš ti mene da vređaš. Alo, ja te nisam vređao. Ne možeš da me vređaš. Pričao sam o vama. Ne možeš od mene praviš budalo. Ne možeš. Ovo budalo ja pričam tamo ti... Kad god ostanem ovdje ti praviš budalo od mene. Jesi. Pa to ti svi kažu. Dobro, nek mi kažu. Pa šta? Preteraš. Pa šta preteraš? Šta bi ima da je bolje moje mišljenje? Uzmem, pogledaj mi nožem u glavu. Dobro, okej. Pa nije okej. Dobro mi se... Pa šta,
pičo sa dešava. Čije mišljenje mene da boli, njegovo? Ne, ja sam pičo sa dešava, ne. Pa je, pitaj mene šta se dešava. Šta se dešava između tebe i Nece i da li je ta suha malo dublji nego što je ispao juče? Da li tu ima nekih drugih razloga? Hvala sam tako kući ženi, deca možda pričaš, Nemojte, kaži glasno. Nemojte da pričaš. Kaži glasno. Meni ne može staviti. Tako kući ženi i deca možda. Jesi mi za moje decu se rekao? A šta sam ja tebi rekao za tvoje dete? Rekao sam ja sam drolja. A šta sam ti ja rekao za ponašao se kod drolja? Ponašao se kod drolja. Šta sam uradila? Ideš ko pacinice, jebi me Marko, jebi me. Šta sam ja to rekao? Jebi me, govoriš mu svaki dan. Istrkala si mi dva put kurac ispod pokrivača i sam... To, neka sam mi. Pa i šta sam? Pa šta ne ustaneš, kažeš ja drkam kurčeve ljudima koji me nisu ovezu. To rade droge. Marko, istina? To da, Mičo, evo pitanje za tebe. Da li droge drkaju kurac od ljudima koji... Evo, evo, ja sam pita sam. Ne, ovdje ja. Neko... Može pitat u petak odboru. U petak, evo. Evo, ja sad ću pitan vas. Da li devika koja drka kurac ljudima s kojim nisu ovezu nije droga? Jesi ti bio ispod pokrivača? Ja pitam, pa ti si mi rekla, evo. Ja ti to nisam rekao. Rekla si pošto, evo sad si rekao. Ja ti to nisam rekao. Pa sad ti rekao i smiješ se. To je tvoje mišljenje. Smiješ se. Ti rekla, ja sam njemu trkala, on neće bude s mene. Ja to nisam rekao. Mene si rekao, kad smo pravili čarape. Ja to nisam rekao, to moj rečnik nije. I Marko mi potvrdio. Marko, evo, da ja poginem čim sedem na motor, ja te drkala kurac. Aj sad budiš mene. Aj kaži. Ne, mislim, da Bog da ja poginu ako čutiš ili slažeš. Sad da ili ne odgovorim. Daži da ili ne. Dobro, da. Doviđenja. Doviđenja. Ja drkaju kurac devojke kojima, s kojima nisu vezu. Hvala lepo. Smešan mi je on. Smešan mi je. Ko drka kurac po gradu momcima s kojima nije vezu? Izvoli se. Pa evo, nekog iskustva. Pa pitajte njega šta je on radi.